pobediti, pa ćemo poraziti, mi ćemo pobediti, sada mi, mi ćemo pobediti, pa ćemo poraziti, mi ćemo pobediti, sada mi, ne puštamo vas, a to sklonite se, mislite da smo gotovi, ne predajemo se, izruženi jači, porazit ćemo vas. Tako jaki je teren je naš, svaki put pre mi smo gubili, a nema predaje, rešeni smo svi. Osjeća se strah, znojite se već, ako ste se kladili, izgubit ćete sve. Ne možete ništa, na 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 na, idemo, vam reko. Ne možete ništa, na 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 na, idemo, vam reko. Mnogo pričate, mnogo se hvalite i pre samo početka odustanite. Mi Kristal Pep škola dobar ugled imamo i svako trenutka nešto da učimo. Oslušite, sačujte ovaj zvuk, kupili ste od karata koja sad pada, pada, na zadnju sada pada, pada. Ne možete ništa na nama, na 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 na, idemo, šedno po. Ne možete ništa na nama, na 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 na, vidi sad to pobede naše, sad čekajte poraza strane. Pisan pred vam kaže da nam sledi par, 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 par. Vidi sad i znate da ste slabi, bolje da odustanete sami. Kandelot vam kaže da nam sledi par, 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 par. Na sam vrh idemo, jer pobedit ćemo. Ko zna više, da li može, da li ume, ko je bolji, ko zna više, ko zna rješenje, ko ništa ne zna, šta je rezultat? Netačno!